Verujem da velika većina ljudi koji gledaju ove videoklipove žele da ili smršaju ili dobiju mišićnu masu, a u svakom slučaju žele da poboljšaju svoj izgled i da se osjećaju bolje. I evo ljudi, ja sam danas tu sa vama da podelim neke stvari koje sam ja naučio kada sam imao 5% masti. Današnja kultura je doprinela od toga da se kod muškaraca najviše ceni maksimalna muskularnost i da imamo što manji procenat masti. Toga da se razvija bodybuilding kao sport i utiče na nas što svesno, što nesvesno da moramo da težimo takvom izgledu i da budemo onako maksimalno izrezani. Ja nisam toliko vidio na YouTube da ljudi pričaju, barem ne na našim prostorima, o ovim stvarima, a ja ću danas sa vama da podelim koje su to lekcije koje sam ja naučio kada sam imao izuzetno nizak procenat masti. Prva stvar, nekako veoma očigledna, imat ćete manjak energije. Koliko god se vi trudili da dovedete svoju ishranu u red, ono što morate da radite kako biste spuštali vaš procenat masti jeste da budete u kalorijskom deficitu i da unosite manju količinu energije nego što vi trošite na dnevnom nivou. Uz to, naravno, morate i da se fokusirate na treningu snage sa opterećenjem u teretani, sa kardio treninzima i na taj način još dodatan stres nanosimo našem telu i kao tako sa jedne strane imamo niži unos energije, a opet imamo i povećanu potrošnju energije, što još dalje pospešuje samo ovaj proces spuštanja masnih naslaga. Međutim, veoma često ukoliko prolongiramo ovaj period u kalorijskom deficitu, možemo dovesti do toga da imamo problem sa padom energije, sa padom raspoloženja, da budemo veoma iritabilni, znači da nas neko lako iznervira i nešto slično. U ovom periodu je veoma važno da obratimo pažnju na sam kalorijski unos, na unos makro i mikronutrijenata i veoma često se dešava da usled restriktivne dijete mi moramo da suplementiramo određene vitamine i minerale zato što jednostavno ne unosimo dovoljnu količinu hrane, a čak i neke određene vrste namirnice izbacujemo kako bismo pospešili sam proces gubljenja masnih naslaga. Druga stvar o kojoj bih voleo da pričam, a već sam spominjao jedno od mojih klipova, jeste to da vi postajete preopterećeni sa ishranom. Verujem da ovo može da vam potvrdi bilo ko se spremao za takmičenje ili je spuštao svoj procenat masti toliko nisko, zato što u stvari vi se toliko preokupirate sa tom stavkom da sve svoje obaveze oko dana centrirate oko svojih obroka. Ukoliko izlazite napolje, nosit ćete sa sobom svoje obroke. Često ćete u stvari i preskakati određena druženja, izlaske i slično zbog toga što ste postavili sebi u glavi taj cilj. Međutim, ovo može da vodi do toga da budete malo mentalno prebukirani sa tim. Ja sećam kada sam ja bio maksimalno izrezan, da sam ja stalno mislio o tome šta ću da jedem, kad ću da jedem, ukoliko sam izašao, kako ću da uklopim svoju ishranu da se poklapa sa onim što sam planirao, a naravno tu su bili i gotovo svakodnevni treninzi, što trening snage u teretani, što kardio, kako bi to uopšte uspelo i da bude održivo. Ovaj način i ritam života može veoma lako da vam se igra sa psihom i mislu da ćete vi često čak i odbijati da izađete napolje. Često će biti problem oko toga da li možete da jedete nešto kada ste napolju ukoliko niste poneli one svoje spremne obroke u tupperwareu i na taj način ćete u stvari onako izgledati što čudno u društvu, a i vi ćete biti još dodatno iziritirani ukoliko vam nešto kaže neko, ako neko nešto prokomentariše, zato što jednostavno vi ste sebi u glavi postavili taj cilj, a neko će možda malo da vas podbada ili zeza oko toga i na taj način možete da dođete veoma lako i u neke konfliktne situacije, a pogotovo kada ste u ovom stanju, kada imate niži unos energije, kada ste već dovoljno iziritirani. Treća stavka koju bih vam napomenuo jeste da ćete biti skloni povredama. Mi imamo ograničen energetski unos, a opet se trudimo da jako treniramo u teretani. Konstantno smo u potrazi za izgradnjom mišića, povećanjem snage, a sa druge strane želimo i da spustimo naš procenat masti. To su dve kontradiktornosti i gotovo je nemoguće da ih obavljamo istovremeno i ukoliko ste mladi, želite sve odma, veoma često može doći do toga da ćete vi u stvari i da se preforsirate na treningu ukoliko ne obratite pažnju na sam volumen, intenzitet treninga i da u stvari pametno postupite u ovom periodu. Ukoliko je ovo period kada smo mi u kalorijskom deficitu smanjujemo naš procenat masti, ovo je period gdje mi gotovo i nećemo izgraditi mišićnu masu. Sve što mi sada pokušavamo da uradimo jeste da bukvalno sačuvamo ono što smo izgradili pre nego što smo kretali u dijetu, a da smanjimo naš procenat masti i da to u stvari i vizualno dobije onaj efekat.
Sa druge strane, ukoliko nastavimo sa onim mentalitetom uvek najjače što možemo, dajte sve od sebe na treningu, često može doći do povrede. I sam sam iskusio određene povrede, sva sreća nisu bile neke ozbiljnije prirode, ali često će da vam se desi da nešto krene odjednom, da vas boli, da vas žiga. I to jeste normalno, u stvari, ukoliko razmislite logično, nemate više onoliko masti koje vam okružuju iz globove, malo smo zategnuti i na taj način, u stvari, kao što sam rekao, može i doći do povreda, tako da ukoliko ste na ovom putu puštanja procenta masti, možda se spremate za neko takmičenje, vodite veoma računa kako trenirate. I evo, ja ću biti taj da vam kažem to i da vam razbijem iluziju. Ovakva forma nije dugoročno održiva. Ja se sećam kada sam ja imao 5% masti da sam mislio da ću da uradim sve što mogu da to zadržim konstantno i da čak pokušam i da dodajem mišiće. Međutim, ovo ovako ne ide. Ovako ekstremno nizak procenat masti sami takmičari ispuštaju samo u određenom vremenskom periodu za kratke neke svoje takmičarske sezone kada žele da izgledaju najbolje i nakon toga se vraćaju i podižu svoju telesnu masu i procenat masti kako bi mogli dalje da idu u krug. I ukoliko želite da držite ovo što se kaže tokom cele godine, to je ili gotovo nemoguće, ili ćete učiniti svom telu nešto loše, ili ćete se povrediti, a u stvari ćete konstantno biti u tom nekom vrzinom kolu, što u svojoj glavi, što sa tim kako vi u stvari izgledate, a to može na kraju krajeva doprineti do toga da vi razvijete neki nerealan osjećaj sa tim kako vi izgledate, šta je u stvari dobro, lepo, da li ste se udebljali, da li ste možda malo navukli vodu na vaše mišiće i to su sve stvari koje će početi da vam se igraju sa glavom i u stvari možete da odete u nekom lošem smeru. Vi ukoliko niste takmičari, ukoliko ste samo entuzijasta i trenirate radi sebe, nema uopšte potrebe da vi idete ovoliko nisko, već je dovoljno da održavate oko 10% telesnih masti, vi ćete onda imati onako lepo izrezane pločice, vi ćete fino definisani, ali nećete biti onako previše suvi. I verujem da je većina nas krenula da trenira kada smo bili mlađi sa ciljem da u stvari poboljša svoj izgled i da na kraju krajeva, verujem, i privuče devojke. Ono što je paradoksalno da sam ja u svojoj životnoj formi, tako reći, kada sam imao oko 5% telesnih masti, dobio često čak i negativne komentare, pogotovo devojka kada su oni mislili da je to previše, da izgleda previše fake, veštački, da treba malo da se ugojim, zato što sva ta muskularnost i vaskularnost koju vi dobijete, dakle imate vene po stomaku, po rukama, po nogama, verujte mi da nekim takozvano običnim ljudima nije uopšte toliko privlačeno, već se samo ceni u toj nekoj uskoj niši tog bodybuildinga ili tih takmičenja koje su vezane za sam izgled. Još jednom, ono što vam je moj savjet jeste da možete da održavate tokom cele godine od 10 do 12% telesnih masti koji će vam obezbediti odličan nivo i prag da ćete moći jako da trenirate, da radite na dobijanju mišićne mase i na razvoju snage, a i ukoliko ste sportista, sportisti u zavisnosti naravno od sporta kojim se bave, su obično na ovom nekom nivou. Postoje određeni sportovi koji zahtevaju niži procenat masti, kao što su recimo gimnastika ili slično. Ukoliko se bavimo nekim sportovima koji zahtevaju više snage, veoma često vidite sportiste koji su prilično masivni i koji uopšte nemaju toliko nizak procenat masti, tako da ne možemo nužno da povezujemo ove dve stvari da mislimo samo zato što neko izgleda da tako što mu se vide sve pločice i ima vaskularnost po stomaku, da je on u stvari dobar u svojim performansama, da može da bude jači od nekoga ili brži i slično. I evo ljudi, ja na kraju ne želim da ispadnem totalno negativan oko cele ove stvari. Naravno, važno je da mi treniramo i da budemo zadovoljni onako kako izgledamo, međutim kako dalje nastavljamo, veoma često možemo da odemo u lošem smeru i da nam se u stvari kriterijumi malo poremete i važno je da vam neko kaže to na vreme kako ne biste došli u neku lošu situaciju. Opet se vraćamo na to da možete održavati tih 10 do 12% tokom cele godine, da izgledate odlično, da budete privlačni devojkama, da budete jaki, da možete da se bavite sportom i da budete mišićavi i da lepo izgledate. Ja sam i prethodno u svom videu pričao o tome šta ja mislim da su današnji problemi sa bodybuildingom, a ukoliko vas zanima možete da ga pogledate ovdje. I eto ljudi, stigli smo i do kraja videa. Nadam se da vam se svidio ovakav neki video da ja prenosim vama svoja iskustva i nadam se da nisam zvučao onako previše negativno. Na kraju krajeva ne moraju svi videoklipovi da budu totalno u nekom pozitivnom duhu, već je nekad važno i da budemo realni i da prenesemo one stvari koje možda niko drugi ne govori. Dakle, ukoliko
budete željni i voljni da idete čak do tih granica, da spustite tako nisko svoj procenat masti, budite spremni da se suočite sa svim ovim stvarima o kojima sam pričao, da jednostavno imate manjak energije, da budete skloniji povredama, može doći i do toga da osjećate konstantnu hladnoću. Ja se sjećam kada sam imao 5% masti, a napolje je 30 stepeni, meni je dalje kod kuće bilo ladno. Ja sam se i dalje oblačio u neke dukserice zato što sam konstantno imao nisku telesnu temperaturu. Sve normalno u ovoj situaciji, međutim nije normalno za naše zdravlje i veoma je važno da vi što ste mlađi, što pre uhačite celu ovu situaciju i da ne odvedete sebe u nekom lošem smeru. Zapamtite da je fitness i sama ova pojava oko toga da vi izgrađujete telo i da utičete na svoju ishranu zarad toga da biste bili zdravi i da biste izgradili jako, lepo i funkcionalno telo koje će da vas služi veoma, veoma dugo. Ukoliko vas zanima, posjetite me i na mojom web sajtu mrfitness.rs gde možete naći mnoštvo dobrih programa treninga i ishrane, a naravno pratite me i na mojim društvenim mrežama, Facebooku i Instagramu gde konstantno kačim nov sadržaj iz oblasti fitnessa, treninga, ishrane i motivacije oko cele ove fitness priče. Ako vam se svidio ovaj video klip, lupite jedan veliki like, subscribeujte se na Mr. Fitness YouTube kanal ako već do sada niste i ukoliko mislite da će ovaj sadržaj biti zanimljiv nekom od vaših prijatelja, pozovite ga na Mr. Fitness YouTube kanal. Mi se svakako vidimo u nekom od mojih narednih videoklipova, a do tada jedan veliki Mr. Fitness pozdrav. Ćao!